Novo, evo smo samo majicu neki dan na ulici. Valjda je prvenstvo u Južnoj Africi, ja sam uzeo tu majicu. Blaže i Kinovi, grupa Blaže i Kinovi snima novi spot za pesmu Zašto Blažo ne dođeš da me kući povedeš. To je obrada obrade, to je pesma je od Radoslava Grajića, to je poznati hit Mito Bekrio, mi smo obradili, ali mi smo obradili Azru i Džonije Štolića i njihovo izvođenje pesme Mito Bekrio. I to će biti, do nove godine će pojaviti spot, a u spotu će biti Pamela Anderson. Ne znam da ljudi znaju, ja sam slikao s njom na aerodromu u Surčinu, se me dočekao sa Ivarom, CD-om i posterom i rukovao sam se s njom, ovako smo se rukovali. Tako, i pipno sam je. Kada ćemo moći da biti vaš nastup u Beogradu? Kad plaćete. Kad platite, imat ćete nastup. Ok, da čujem, ako ćete voliti da radite u slobodno vreme? Slobodno vreme, pa isto što i svi mladi. Eto, izlazim u grad, gledam ove devojke, sad kad biste malo snimili, ponuda je nevjerovatna. Ovaj, a što kažu, riblja ponuda ima svega, kečiga, šaran, smuć, orada, oran, lignje, za svačiji ukus, riba u gradu ima, griba grize u gradu. Ja sam se ostvario blizu roditelja, samo moja žena još to ne zna. Ovim putem je kažem, imam sina, imam sina. A ti ne znaš što si njega, ti ne znaš.